Kada govorimo o značaju Betine fotografije godine, ove nagrade, vrlo lako čovjek može da sklizne u opasnost da se ponavlja, da kaže ono što je rečeno i prethodnih puta, da upotrebljava neke klišeje. Ja kada sam razmišljao šta ću večeras da vam kažem, zaista nisam mogao da kažem ništa drugo nego da je Betina fotografija godine, ako ne najrelevantnija, onda svakako jedna od najznačajnijih nagrada, ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu, nagrada koje se tiču novinske fotografije. Ako pogledate ovo što je u katalogu i ovo što je na ovim fotografijama, možete da vidite hronološki složeno i, da kažem, dokumentarno koncipirano sve ono najvažnije što se dogodilo u prethodnih 12 meseci, ne samo u našem gradu, ne samo u našoj zemlji, nego u čitavom regionu. E sad, to je moj utisak i sa utiskom možete da se složite ili ne, ali u takvim situacijama najbolje je da se čovjek pozove na brojke, brojke ne lažu, i ja ću vam sada reći koliko je, da kažem, ljudi učestvovalo na ovom konkursu, koliko je fotografija poslato, i na osnovu toga ćete moći da vidite da je moj utisak bio tačan. Na 19. po redu nagradu novinske agencije Beta za Betinu fotografiju godine javilo se 67 autora iz 7 zemalja. Oni su zajedno poslali čak 260 fotografija na konkurs. Žiri, koji su činili eminentni fotografi Emil Vaš, Petar Kujundžić i Marko Risović, suzili su dakle taj izbor na 44 fotografije i to su upravo ove fotografije koje možete da vidite. Dakle, to je ono sve najbolje i najznačajnije što se desilo u proteklih 12 meseci.